rešio da se diskvalifikuje. Filipu caru pao mrak na oči, produkcija će pobesneti zbog ovoga. Filip car i Dalila Dragojević ponovo su se posvađali nakon emisije Pitanja gledalaca kada je produkcija pustila pesme koje su odabrali za predstojeću za Drugoviziju. Car je toliko pobesneo da je rekao Dalili da će sam da se diskvalifikuje iz zadatka, te da neće ni učestvovati u za Drugoviziji. Podsetimo, produkcija nije nimalo blaga kada su ovakvi prekršaji u pitanju, pa veoma često zadrugari ostaju bez honorara. Ostavi me, rekla je Dalila, dok je car pokušavao da razgovara sa njom nakon svađe. Stani sekundu, nastavio je on. Ostavi me, govorila je Dragojevićka. Neću onda ni da idem na zadrugoviziju, poručio je car i okrenuo se. Boli me k**** za njega, poručila je Dalila. Ti ćeš meni da treniraš po mozgu, nisam ja budala, besneo je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.